Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Ovo je jedna specijalna epizoda. Mi smo već uveliko u igri. Ovaj, sa mnom su... Žirkova mala HD. Dalje. Rebo pedilja. I... Ruiko. Gamegamer 002. Da, kome je rođendan danas i zbog toga... Baš mi... Napunio sam 2 godine. Koliko puniš godina? 21? Ne. Ve, dobro. Ve, ja, on se reloaduje 100 godina. Ovo, kako se zove, dobro. I, mama, i... ubila si me, mama, kako si me ubila? Zašto si me ubila, mama? Ja moram mama, da sam, ja te... zaboravio sam na šta se, ovaj, kako se začuči. Ja tebe, mama, ne volim više. Na C. Uuu, ovaj, a, na C? Ne, na C trlo je, mami ću ti. Ne mogu da pogodim niko. Ne, koje laž? Stopalo sam u pogodim. Ja sam najgori, naravno. Dante, ne vidim se da će Vojko stigne. Šta radi? Ne, oh je. Ne mogu da se naviknem posle Paydaya na bilo koje drugo oružje. Ne. Ja. Ne zamisliš kako je Žirku. Koji igra kante. Zašto lik špreku ovaj Deutsch? Mama! Don't sprechen sie Deutsch. Mama, čuvaj me, bolje. Kako ti me zabe rodila? Mama! Ne! Ne! Gde bre, ne! Stoji u pupa ga pogađa, neće ga ne. Brate! Staj, budi miran da ti pogodim. Oh! Jesi tu pogodio ne... nekoga? Dobre, gađa već 5 minuta. E, ovaj što nas je malo pre sve poubio je najgori. A ko je taj lik? Ko je taj Huxler? A mam bre umri, vidi, sad neko mi je ukro kill. Alo, ušao je još neki dečko. Ušlo ih je dosta. Ja sam, da, ja sam najgori sad. Koji bi rigori? Kako? Uje. Ja se nadam samo da ovo ispada kako treba. Pa ispada. Nemoj me. E da, nismo rekli što igramo, ovo je Call of Duty. Dvojka, multiplayer. Series 7-3. Ne, kako sam... Ma, za malo. Yeah! Čekaj, da, postoji neki spawn, brate, timer da me ne ubije odmah tu se spawn. Nema, ne. Nema, a to je, zato je zanimljivo. To je čar, kako sam opet najgori? To je zbog toga. To je zbog sina, sram te bilo. Mamu. Mamu. A, u nogu me. Ja jurim da ga... Ja, staj si. Pa lepo palim se. Yeah. Au. Oh. Ja humiliation. Neko se stvorio tačno iza mene. Uf je. Yeah. Uf. I ja kažem. Kako ne znam da igram ovo. Pa daj, ne mrš. Ulaze svi. Izvini. Evo sam te pustio. Kako sam ja uvek u duelu sa... Danteom. Jo! Joj! Ti hribili Rujk. Mrš! Rujk. Može 360 muskov za sve prisutne gledalce. Ne. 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 A daj, pusti me. Jedan kill, to. Dakle, o, pa to, mama. Meni svi kradu kill. Meni nije da kradu, neko ne mogu jednostavno pogodim. Pa meni je da kradu. Kako bi sam, a ubio sam onog Jorgana. Jorgana. Ne! Emoj, daj mi da se reloadujem. Idemo! Triple kill, izlazim iz igrice, ja sam mnogo dobar. Stop camping. A prekino si mi ramage. Stopujete. Dosta s tim bre. Stopujete. A Rojko, što sam ubio, Rojko? Rojko. Koji je bili Rojk? Ja, više ne znam od ovih leševa koga da pucam. To. Bukvalno svaki put se stvorim i ovaj i neko umre. Ispred mene, umre. Ja ne stignem nikog da upucam. Prekinite da kampujete. El mismo. A el ti. Znači će meni Nikolačić poz. Igramo opet isto. Kako da... Ajde, babu ponovo. Kako se bira? Na, levi klik. Levi klik.
Ja ne znam ni mape, meni je sve jedno svako. Da, izabrao sam nešto bez veze. Nema veze. Neku gej mapu. Sad ćemo mi da kick ovog. New map, fuck. Mislite da je zaslužio? Ne, da. pitamo ga ako zna da smutno je ovo. Vidite, prvi sam. Vidite koliko sam dobar. Juj. E, braćo moja. Nerođe. Sjorgovana. Da promenim snajper, nećemo da menjamo snajper. E sad ću već moći da pobedim. Okej, okay, ništa. A ja hoću budem švabenzi. Ko me ubiše? Ja. I mene, pa što? Dosta brežile. Usine. Usine. U Rajko, loš si. Usine. Ugo, si me spasao za sve. Al ne zadugo. A, umri! Sam ubio nekoga. Njo. Ja sam se ubio oba trojice. Al mama, zašto me ubijaš, mama? Ti mene ne voliš. Mama, kako si to mama? Nabavlja svoju majčinsku dužnost. Odakle? Odakle se lik stvorio? Opet drugi ovaj lik. Mene mi beše hejt. Ko je mej? Ili mi biše hejt? Ne. Mamu ti vidio. Ja sad još ubiva se te stik s noscope. Tako je bilo liko. Je, a noscope ne radi, je tako? Radi, šta? No scope ne valja. A zašto me pogodio? Ne znam šta tačno misliš. No scope nije precizan. Da, vidimo kante. Ja sam nisam loš. Ovu rundu nisam loš. Bre. Idemo. Najbolji rank ikada. Ne mogu da pogodim nikog. Idemo. Pa daj bre, pa daj bre. Možda da se zna ko je ko. Okay. Dante, ja Dante, sam Jorge. Rojko je Rojko, i Žirko, kako se ti zoveš Žirko? Ivica Dačić, Medin Nikolačić. Aha, okej. Okej. Bre? Namu ti odakle. Kako, dobro je. Sada da kažem, kako te ovo nije pogodilo? A sam ti Arkadu razbio. Tučeš majku svoju. Izvini mama, nisam teo, evo idem u čošak. Pa gledajte sve čoškove da ubijete Žirka. mama me poslala čoškove. Uje. Ne. A pusti me da pobedim rođendan mi je. Zba, ali da. Prvi si. Pa ti ćeš pobediti, šta hoćeš? Ne. Pogaš u dugno. Niko ovo ne igra ko ti. Au, šta ti rekao, sine? To trebalo da bude dobro ili loše. Niko ne igra kao ti. Da. Da li ja to čujem novu pesmu u cec? Ne. Ne valjala. Niko ne igra kod ti. Ko od Viri? Ubio bi neki... A Dante, Viri iza kutije. Austrijan. Ne. Dobij stajn groš, švajne, crkvi. Jao, pa ja puknem, on me ubije. Neee, ne pozmi se, ovdje je mamicu ti! Nemo ne. Au, kaki ste džinovi sama. Ne! Koliko? Pa, rame sam ti pogodio. A daj! U srce. Aj. U srce si me ranio. U srce me gađa. Šta skosiš tu, bre? Daj, pusti me da mu lupim humiliation. Nije mama. Da, mama, izvini stvar. Izvini, ugrozom ti kill, mama. On to refleksno. Vidi. Gledam. Ne! Ja sam da dođem do tebe. I da ti udarem. Jer što si zaslužio to. E, promotovan sam. Čekaj, ja sam pre minut bukvalno bio drugi, ja sad pa sam, wow. Mama, ti mene... Pa tako i meni bilo. I ja isto. Kako ti nisam ubio? Dobro, ovo je bilo očekivano. O, nisam loš. Izbacili smo onog lika, bio je previše loš. Kog?
Mene. Jorga. Ne znam, on je Jorgan, kako se zove. Pa to je Jorga. Pa to je Jorgan. Ne, ne! Dobre, što ste ime zavili. Ne! Ne, pa te... E bre! Halt! Šta ste mi? Vidi ga, bukvalno... Izvirim da lupim. Gledaj sad otpisane. Nice! Pa dobro bre, da li ti mene zavisiš? Ma to bre, nisam... A ček, igramo do 50? Da. Okej, evo ćemo, hoćemo još jednom, hoćemo... Ljudi, srećan mi rođendan. E, srećan mi rođendan. Hoćemo još jednom ovu. A još jednu mistu, pa ćemo onda da menjamo. Aj, želi ti Serbija. Kako da biram? Evo. Levi klik. Da, levi klik. Srećan rođendan, još dugo da slaviš. Želi ti Serbija, njegovi drugari. Zvaćemo Serbija na sada ti često rađendan. Jest. Jel to onaj spiskan glasom? Da. Srećan rođendan! Srećan rođendan! Leee, srećan rođendan! Sound, evo tišamo malo, nervira me. Ja samo se nadam da nije glasniji od nas. Zašto sam ja Silver, pa ja služem ovdje. Ne bi trebalo da je glasniji od nas, zato što smo mi baš glasni, a... Izvinjavam se, te zvuke ispuštam kad sam srećan. Jedino što sam toko... To ti kao cenzor. Oba dvojica odjednom. Hoćete da dam prednost ili nešto? Pošto ja igram drugi put, a vi prvi. Mamu. Nekog sam pogodio. Ko je Zagor? Ne znam. Nekog pogodio tebe. Ne znam ko je ali izašao. Ajde da skvotamo u mesto za thumbnail. Boom! Brite, on je lik iz stripa. Ne! Ne ripaj dete, šta radiš ti dete? Ne ste rekao ne ripaj dete. Rekao sam ne ripaj dete. Kako beš joj hej da uradim? Pa nemaš ovaj, da si kaže. Nemaš kacigu, pa zato. Nemam britanski naglas. Angar. Wait my friend. Mama! Opet ti. Obrat, ovi urla kod je dobio. Tako je bre Žirkova mama. Žirkova mama! Gdje mi mamo bi? Ne! Dosta s tim umiranjem, ne znam ko je živ, ko je mrtav. Vidi ga ovek. Bum bre, idemo bre. Šećer, ti poljubim, zašto? Vidio sam ga svojim perifernim. Pogledaj, brate, najgori sam. Ajde, nemoj da nas puštaš, nije ti rođendan. Da će nam stignuti jedan put. Sad će nam stignuti. Sad će dupali. Da, neće. Ne ide to tako lako kao što vi mislite. Mnogo meni. Na pamet gdje se mi nalazimo u svakom trenutku. Ne. A, video me je! Okej, ovo nije video. Ne, pogrešno ime, pritiskam za čučenje. Beži bre. Dupli Minecraft. Samo ti čuči. Šta? Čuči, uskoro će biti sve gotovo. Daj! E, jesi no scope ovo sada? Nemam pojma. Vidi ovaj, vidi se dači. Jump shot. Soz! Buu, mama! Buu, šakalak. Kom je to glavica izvirila? Rajko. Ne sam mislio da neko lego lika. Ne sam mislio da neko lego ispred mene zato. Ne! Mama, izađi. Kako si ti ispalio pre mene? To mi samo nije jasno. Zato što si ti starija, ti si žena u godinama. Imaš sporije reflekse. Ja nikad ne čučim, nemam navike da čučim. Jeste sad! Moraš, ti misli true slavo onda. Evo sad ću cijel game da čučim. Ne, to je čuo. Ne! Kliknuo sam caps lock. Nemo, znao sam! Uje, ovo je... Prepoznaš majku. Ne, a zašto, kako? Magic. Neko mi je ukro kill sad. Boom. Rajko! Oh my freaking god! Naravno. Mora oni da budi iza svakog ćoška. Jesu mi pete na podu. Eh.
Ne možeš da skačeš pored mene. Zašto si me ubio? Šta si sad uradio, brate? Palio sam cheat, ono najstrašnije. Brate, lik me je pogodio kroz zid. E, zidaro. Mama! Nemoj, jao! Ja tebe volim, mama, nemoj. Mama tebe nemoj. Mama! Ja sam usvojen. K'o mi je uzo kill? Ja. Sin ti uzo kill, sin mu oprašio sve. Uzo sam ti kill, onda sam ti uzo život. Kila sam ti uzo. Deo sam ti duš. Šišo! Brate, znači kod da si mi bacio molotov na mene, tako se čovjeka ne ubiješ. Uzo sam ti kill. Znala je ta boli. Ova moj izgleda na te... Na bash your head. Nođi na bash your head. Ma to mi da zbacimo pa, Ivicu da čiće medeno kolačiće. Čekaj, ti si ladno nastigo, kako si ti... Da si nam? Ko, Sandra? Ma da! On je... Lezi dole, Jeeeoj, bože... Daj, premoj brz. Ma nemoj da me... Ma vidi ga i ovaj me sad ubio. Achtung! kad Žirko krene me ubio, onda znam da ne... Ne valja ovo ništa, ništa ne valja. Uninstall this game. Kako laž? Šta je kakva laž? A ne ti, bre. Sandro me ubio. Ja sam tu. A ne, ja sam onda nekog ubio. Odlučite se ko će da me ubije. Ja sam ubio, ajko. Švimam. Kako nisam? Kako ti nisam bešao u head? Tri puta sam te udario i pogodio te metkom i ništa. What can I simply bash a head? Moj Danto palio neki cheat, hoću Mario mapu da igram. E, aj sada bathroom. Šta? Bathroom. Bathroom. Afroom in... Bathroom. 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 Lavatory. Bathroom. Let's play the bathroom. Ja hoću da igram ovo Toujane, šta god je to. Igrat ćemo Toujane. Koja još ono biše dobra, koja je ona sa frižiderom? Vario. Bathroom. Bathroom. A, onaj, MPG Brats. E, to! Ono što smo igrali sa Jovanom. Yes. Sine, Jovane. Imam drugaricu Jovanu. Jo! Pozdravljate sad u ovom. Da.